prozori. Šta sve može da se vidi sa prvog sprata? Sa 5., 7., 9., 3., sa malog nekog prozora ili sa prozora koji je još veći od većeg. Svejedno, kada gledate danas, sutra, juče, može da se vidi oblak. Nekad liči na glavu, nekad je kao ruka, kao kuka. Oblak je iznad luke, ispod oblaka je luka. 2 kapetana lučka vraćaju se sa ručka. Sa 2 ručka. Za njima trči kučka. Za kučkom trči kuče. I to kakvo kuče? Možete ići uz prugu i niz prugu. Možete preći sve pruge. Nigde nema kučeta koje toliko liči na dugu, a ima oči lepše od svake duge. Oči su mu šarene pa okrugle. Takvih očiju nema na celoj zemaljskoj kugli, na 2 zemaljske kugle. Posebno što ih nema na 2 zemaljske kugle, a sasvim posebno što su kapetani u njima uživali. I, ma koliko čudno izgledalo, koristili su ih kao ogledalo kada su se umivali. To ovako izgleda. Kuče leži pravo, ne na leđima, ne na boku. Levi kapetan ogleda se u levom, a desni u desnom oku. To posebno. Eto, takvo kuče možete da vidite danas, možete sutra, mogli ste da vidite i juče. Šta još može da se vidi sa prvog sprata? Sa 5., 7., 9., 3., sa malog nekog prozora ili sa prozora koji je još veći od većeg. Može da se vidi vetar. I to kakav vetar. Vetar koji je obišao zemlju metar po metar i koji zna gde stanuje svaka buba i svaki ljuba i svaka tanja i svaki leptir i svaki petar. Eto, takav vetar. Može da se vidi dečak koji je dobio silne batine. Odavde do Rogaške Slatine niko nije popio takve batine. Zašto? Zato što puši cigarete tatine. Može da se vidi devojčica koja se podbočila i lopta koja je odskočila. I to kako odskočila? Vrlo visoko odskočila. Kamion iznenada prođe ulicom. Ko zna kakve je video krajeve, kakve prešao drumove. Ko zna gde je stajao i gde je šofer ručao, gde je pio čajeve, gde rumove. Ko zna kuda ide, kakve će videti krajeve, kakve drumove i gde će šofer piti čajeve, a gde rumove. A posle? Posle se dan kao sladoled na suncu topi i noć dolazi da svake oči sklopi. Može da se vidi mrak kako se spušta i spušta i mesec i nebo crno i zvezda tma i tušta. I to kakve zvezde. Svaka je vrlo visoko, svaka je strašno visoko, a kao da je blizu, kao mamino oko. A posle? Posle sve spava i sanja, i mrav, i zvezda, i tanja. Kad već mora da se sanja, šta da se sanja? Ko to da pogodi, ko može, ko će? Spavajte. Sanjajte ko šta hoće. A sutra? Sutra se opet 2 kapetana lučka vraćaju sa ručka. Za njima trči kučka, za kučkom trči kuče.
Sutra se opet dan kao sladoled na suncu topi i noć dolazi da svake oči sklopi. I svako mora da spava, i svako mora da sanja, i mrav, i zvezda, i Tanja.